trenutak, ajmo plivači, nameštite se, vitezovi, izdržljivi ste vi, vidi se to po vama, jaki, dobri. Ajmo, publiko, dajte aplauz za ovo strpljenje, za ove ljude ovako, junake. Ajmo, još ova dva plivača, hoće stati tamo za start. Ajmo, spremite se. Jeste spremni? Sad! Skači! Tako je, podrška. Dama ide prva, dama. Pobeđuje. Bravo. Sić Tijana, pobednik u plivanju za časni krst. Još jedan put aplauz, svaka čast. Pokazala se dama da je jača od momaka. Zamolio bi naročito onu decu tamo da se sklone s leda, nemojte da propadnete, tanak je led. Ajmo deco, brže sa tog leda, nemojte da se igrate. Veđa, ajde. Pušti golova. Alo.